Baš mi je drago, hvala što ste me danas pozvali u vašu emisiju. Drago mi je. Mogu li da sedem? Nole, pre svega htjela bi da ti se zahvalim što si došao na druženje sa ekipom Malog dnevnika. Jesi uspio da pogledaš neku od naših epizoda? Jesam, kako da ne. Jako mi je drago i pre svega što ću biti sa mališanima u njihovom malom dnevniku koji pratimo ovako kad god mogu i mi imamo kablovsku televiziju u inostranstvu, pa eto pokušavam da se prikačim uvek na tu frekvenciju državnu i da gledam RTS i Mali dnevnik je jedna od mojih omiljenih emisija. Hvala vama što ste me pozvali i meni je velika čast što sam večera sa vama u studiju Malog dnevnika. Kada si bio godina otprilike kao voditelj Malog dnevnika, u jednom intervjuu si izjavio da bi želeo da postaneš šampion. Mi imamo taj snimak. Imate? Šta ti je cilj u tenisu? Cilj u tenisu mi je da postanem prvak. Sećam se vrlo dobro. Imao sam 7 godina i samo što sam počeo da se bavim tenisom i već sam tada rekao da želim da budem prvak sveta i eto, to se na kraju ostvarilo i vrlo mi je drago što sam večeras ovde sa vama. A kada si to rekao, da li si bio svestan koliko ćeš truda morati da uložiš u ispunjenje svoje želje? Tada sam više živeo u svojim snovima, kao i svako dete. Zamišljao sam sebe jednog dana kako podižem Wimbledonski pehar, koji je najprestižniji pehar u našem sportu. Ali imao sam sreće da imam veliku podršku svoje familije, svojih roditelja pre svega. I imao sam sreću da budem okružen sa ljudima koji su vrlo stručni u tenisu, koji su imali tu veliku strast i prepoznali moj talenat. I vremenom kako sam se razvijao, kako sam postajao sve zreliji, tako sam i isticao to neko znanje i neki zreliji pristup. A neki ljudi kada ostvare svoj veliki cilj, kao što si ti ostvario svoj, teško im je da pronađu nove motive. Kako tebi to uspeva? Moram da kažem da sam imao puno sreće u životu. Naravno, čovjek treba da ima dosta sreće i da ima dosta vere, pre svega u sebe i u ono što radi. Na kraju svega, ipak je ta psihološka snaga i stabilnost, samouverenost nešto što je presudno i pre svega ljudi koji vas okružuju imaju dobre namere i da su iskreni prema vama i da vam pomognu da se izdignete i da budete jači. Jel ti se nekad desilo da se ujutru probodiš i da kažeš jao, danas mi se baš ne trenira? Jesam, mnogo puta. Mnogo više nego što ljudi misle. Ali ja sam svestan da je to moj život i da sam ja sa jedne strane blagosloven što sam imao i što dan danas imam priliku da se bavim sportom koji mnogo volim. I samim tim sam svestan da isto mnogo ljudi, dece širom sveta, nema priliku, nažalost, da ispuni svoje neke snove i to je nešto što mi je uvek u podsvesti i što koristim da ostanem s obe noge na zemlji, da što skromnije i smirenije pristupam svakom narednom danu. Mali dnevnik ima svoje dopisništva, jedno od njih je i u Užicu. I naši drugari iz ovog grada su nam poslali jedno pitanje za tebe. Ja sam spreman da čujem to pitanje. Pitanje za našeg Noleta. Gdje je napravljen prvi teniski teren u Srbiji? Evo da ti malo pomognem. To je bilo negdje u našem kraju. Hoćemo da se igramo jedne igre? Ajde da pogodimo u kojem gradu u Srbiji je bio prvi teniski teren izgrađen. U Beogradu. Ne, ajmo dalje. U Rusiji. U Rusiji? U Srbiji, u Srbiji. Ajmo dalje. Kako? Nije. Ajmo dole južnije. Šta je južno dole od... Južni pol. Južni pol. Da malo iznad južnog pola. Je li neko čuo za Priboj? Bravo! Odgovorili smo tačno na to pitanje. Priboj je u stvari grad koji je organizovao, bio je drugi grad u Evropi posle Londona koji je organizovao
turnir teniski. I fondacija Novak Đoković je uspela u nameri da renovira, da obnovi teniski teren i sada je on u punoj funkciji. Nadam se da će mališani uzeti reket u ruke i odlaziti na teniski teren i možda će neki novi šampion da se rodi iz Priboja. Svi sportisti moraju da se suoče sa svojim porazima. Koliko su oni tebe ojačali? Porazi su sastavni deo i sporta i života uopšte. Normalno je da čovek padne, ali je vrlo bitno da smogne snage i da ustane što pre i da izvuče na neki način pouke iz grešaka ili iz nekih okolnosti koje su ga navele na taj neuspeh ili na te situacije da sumnja u sebe. I za kraj, da li imaš neku poruku za svu decu koja nas sada gledaju i verovatno maštaju o nekom svom uspehu? Imam jednu poruku, a ona glasi da poručujem svoj deci da šire ljubav, da vole jedni druge, da se poštuju, da se druže i da obavezno imaju osmeh na licu šta god radili u životu. Novače, ja ti želim još puno uspeha i pehara i da nas i dalje činiš toliko ponosnim kao što si do sada. A za sve što si do sada uradio, Mali dnevnik ti želi jedno veliko hvala! Hvala i vama. Drago mi je bilo. Tri, dva, jedan.